ljudi, ja sam Danilo Malčić i moj veoma dobar drug koji se zove Dragan Bašić. Dragan Bašić. I ja sam Dragan Bašić, da vas znate. I mi ćemo praviti svoj kanal koji će se zvati Kanal D! I u tom kanalu mi ćemo igrati igrice, zabavljati se, zezati se. I svakakve ludarije raditi koje će se, nadam se, vama sviđati. I nemojte se ljutiti na nas jer mi smo tek počeli ovo da snimamo, mi smo početnici. Ovo je naš prvi video ili klip, mislim. Ovo je naš prvi kanal u kojem ćemo mi da radimo razne izazove, multiplayer igrice igrati i ponekad ćemo jednog drugog sramotiti na neke načine i snimati tajno da vidite. I nadamo se da će vam se sviđati naši videi. I ja se nadam, veoma smo puno gledali youtubere kojim smo se divili kad smo ih gledali. Baš puno gledali youtubere kojima smo se, barem ja divio, PewDiePie. Car! 30 miliona subscribera. Dobit će oni 200 miliona. I ja sam se divio, ali nisam toliko se divio PewDiePie-u koliko sam se divio. Mislim, mi PewDiePie je veoma dobar. Ne, on je najbolji. Ali, kako se zove, za mene je najbolji Serbian Games BL, jer on igra dosta igrica, svakakve igrice. Mislim, on nije baš neki youtuber, on je više gamer. Što to stavlja na YouTube? Pa youtuberi su gameri. Isto je, ali i to je to bilo za naš mali klip. Ovo je mali klip, samo da vam pokažemo šta će biti. Ono šta ćemo mi raditi u budućnosti, našim budućim videoma. Nadam se da će vam se sviđati. Vidimo se. Pišite nam u komentare dole što želite da za vas uradim. Vidimo se.